Ja sam još od onih starih što i u čardak stavljaju kukuruz, pa imam ovaj Kleopatras za čardak, to je broj jedan hibrid u Srbiji za čardak, nema boljeg od tog sigurno. Jednom smo probali, nisam uspio da ga skinem, pa smo ga kombajnom skidali, pa bilo čak sa Bojanom sam ga skidao, bio čitav vagon po hektaru sa 21 vlage. A, da, po jutru. Jutru? Da. Vagon? Da, da. Patrasa? Da, da. Da. Samo je imao veću vlagu dosta, 21 je bila vlaga. Nisam uspio s kombajnom, nešto se pokvario kombajn, pa smo ga skidali u zrnu, pa smo dobili vagon po jutru. Da. Slučajno naišao i Bojan iz KVS-a, pa smo ga baš merili. A od ovih hibrida se smaragd, kašmir i konfites. Najviše hektara sam sa konfitesom posejao. Mislim, najbolje mi se sviđa. Tako da sve od grupe 400, tako da sam prezadovoljan s njima. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.